Se prve komšije? Da. I kad je bilo to? Pa to je bilo, ja sad ne znam... Oko 10 do 2. Oko 10 do 2. I šta ste čuli? Ništa, samo sam čula... Da se nešto ruši. Da se nešto ruši. I to je baš bilo onako iznenađujuće za mene. Pogledala sam na prozor i videla da se zgrada ova što je bila ograđena urušila. E se to ranije događalo? Ti si mi zvala... Jeste, par puta i pravo da vam kažem to. Evo nekoliko puta to kod nas izazove takav nemir i gledam na neki način da taj nemir. On je sa razlogom, jer može da nanese nekome... Da, evo vozila prolaze, da, deca idu u školu. Moglo je u tom slučaju da neko da se pogodi i da nastrada. A tu su i gredeove. Ljudi prolaze i evo sad sam zatečena, stvarno izbunjena sam, ne znam prosto ni šta da kažem. Ali... Na bilo koji način bi trebalo da se stvarno više, krajnje je vreme, da se obrati pažnja i da se to... Da se obezbedi. Da se obezbedi. A reci mi, je li dolazio neko kad se to desilo? Ba ne, ona je, ja sam joj rekao... Ko je bio? Jeste zvali nekoga? Odmah je ona zvala. Suprug je zvao. A tada, kad se desilo, ja sam odmah, tog trenutka sam pozvala komunalnu. Da? Ne, ona me mene zvala i kaže koga da vam rekao, zove komunalca, oni su bili ovaj... I su došli brzo? Brzo su došli. Ne iz komunalne, oni su obavestili policiju i policija je došla odmah. A iz gradske uprave neko je bio? Malo pre je otišao, Boža. Boža, ja mislim da je šef ili načelnik građevinske ove službe. Boža, dobro. Znači, to se i ranije događalo. Pa i dalje preti, pogledajte ovo gore, od ozgo može padne sve. Znate šta? Komšija, ovde mu je tik uz ove građevinu, mu je tik dvorište. Tu mu se igra unuče kad dođe. Stvarno čovek živi pod tenzijom svo ovo vreme, ne samo on. Pod tenzijom živimo i svi mi. Evo, moj sin, kad dolazi, posle, znači, ono ovde prolazi, ovde da se parkira. Komšija tu kolima ulazi. Šta da se desilo? Šta da se desilo? Stvarno živimo pod tenzijom. Pod tenzijom živimo. Znači, to kod nas izaziva nemir, strah. A co? Kod tebe ne znam, ali kod mene to je tako. Ovo je na neki način... Sad ona strana je tamo. Evo, sad ćemo da živimo pod tenzijom. Kad će ovo da padne? Dok ovo ne padne, ovo će padne. A to će da padne. Juče smo stajali, komentarisali da ovo samo što nije palo. Evo sad stojimo ovde. A tako izgledalo, je li tako? Tako izgledalo. Pa izgledalo je slično. Da. Ovo je bilo... Pa evo ove grede gore i... Dobro, ne možemo mi da se sanjamo na to gde će sada da krpne, da pokrene proces, da se to... Ova čeramida od ozgo. Ne znamo. Znači, to može posle dva sata, može posle dva dana, posle dva meseca. Tako je. Ali zašto? Zašto da živimo mi pod tom tenzijom da neko... Pa ja kad sam ušla kad se to srušilo, prolazila je žena. Jao, kaže, pa ja čovek me zustavio da me nešto pita. Biciklom je prolazila. Pa šta kaže da sam, da nisam stala sa tim čovekom, sreće u nesreći. Da sam prošla i da me zatrpala. A ovde ovo ste rekli? Da, kod komšije. Komšije, tu dolazi unuk, igra se tu. Šta ako se slučajno na tamo? Šta ako slučajno ovako krene? Jeste. I povredi nekoga. Taj deo, da. Taj deo znači prekriva do kuće, ako se slučajno sruši. Da. A ovo su ogradili ovde? To su ogradili i ovde su ogradili. Ali ovako kad... Evo i ovde su ogradili, ali stiglo do komšine kapije. Da. To je palo tamo do... Da. Evo gde do komšine kapije je bilo i gredice neke su bile do tamo i... Da, što bi moglo da padne, to je ovaj deo. Tamo onaj čašak. Hm? Onaj čašak. Ono tamo? Da. Pa ne i ovaj crep, ova čeramida, to je isto opušteno. Ne, ali tu još kako tako s te strane čeramide nisu toliko popustili. Evo, pogledajte, ova deca se igraju tu. Deca se igraju biciklicama, prolaze. Tu prolaze, a? Uz... Ja ne znam šta se čeka, da neko nastrada.
Svako gleda, ajde, evo, nema sredstva, deči. Nema sredstva, a onda ako se nešto desi. Da, ovo daleko to, bilo. Daleko bilo, daleko palo, bilo. Onda će biti potrebna ovako, još mnogo veća sredstva. Dva prozora, čovjek je tamo kolima je stigao do tu. Da. I ispred njega je palo. Kad je palo, to prašina je bila. Prašina, ogromna prašina. Znači, kola su sve bila prekrivena prašina. Evo ga, policija. Policajci su bili, jel? Bili su. Da, došli su. Baš znači, ja sam... Jel bio neko drugi da snima, niko? Bili su iz muzeja, su bili ovaj dva dečka. Ne, od ovih medija naših. Osim mene. Nisam vidio. Dobro.